gledalcima. Željko, voli te mama najviše na svetu, iako znam da sada spavaš, baka će ti preneti, a ti to i sam znaš. Što se tiče nominacije, evo krenut ću od Žane. Može. Žana je meni prijatelj u spoljnom svetu, prijatelj je preteška reč. Ja slobodno mogu da izgovorim da se Žana pokazala meni kao prijatelj. I u pređašnjim sezonama upoznala sam ju u realitiju, nastavila smo druženje napolju, izlazili smo nekoliko puta sa Željkom, 7-8 puta smo se videla u spoljnom svetu gde sam ja bila sa Željkom, jednom na vikendici gde smo se fenomenalno proveli, njen sestrić Benamin, to jeste od njene kume sin, i Željko igrali su se satima. Žana je napolju ista kao ovde, žena sa stavom, žena majka kraljica koja je maksimalno posvećena Irini, koja je i kada je na vikendici sa kumovima i prijateljima, non stop sa Irinom na vezi, tada je bio i Marko Marković sa nama, isto se ponaša prema njemu kao i ovde, ne cmače se, ne ljubi se, dostojanstvena je. Ja bih voljela kad još malo porastem, kad još malo sazrim, da se tako damski ponašam, da se tako damski oblačim, da budem žena sa stavom i žena sa stilom. Što se tiče njenog učešća u realitiju, ne dopada mi se samo u jednoj situaciji, kada je pristrasna prema Matoroj, treba da bude objektivna, ali mi se sviđa što je postala objektivna i što ne brani pošto poto prijatelja i kad nije u pravu. To je promenila kod sebe, to mi se nije dopadalo. Svaka je čast, trudi se da iznese svoje mišljenje kako bi narod čuo njeno mišljenje. Mislim da narod ceni njeno mišljenje. U 99% situacija je realna, objektivna, ne igra reality, kaže onako kako misli. Iako mnogi kažu Žana ide u kontru namerno da bi popalila ove ljude, da bi izazvala konflikte i rasprave. Ja znam da ona tako misli, bar kad sam ja u pitanju, i sve što kaže da ništa nije slagala vezano za mene, vezano za moje majčinstvo, i uvek i napolju je davala lepe intervjue kad je pitaju o meni, to jest lepe, šta je za mene lepo, kad te neko hvali, naravno da je lepo, ali je bila realna i objektivna. Žena, majka, kraljica, vidim je visoko plasiran u ovoj sezoni, naravno u finalu. Volim te puno, Žana, nikada te ne mogu poslati u izolaciju, to znaš. Od svih ljudi ovde najviše volim tebe, pa 4-5 mesta prazno, pa zatim Maju. Sve sam ti rekla, sve znaš i ne moram ovde da palamudim, da pričam pola sata. Zaista nemam šta loše da kažem jer da imam ja bih rekla i nešto što mi se ne dopada, nemam. Što se Samira tiče, umetnik. Ne mogu još uvek da procenim i da analiziram situaciju da li je folirant, da li je zaista zaljubljen u Milenu. Za 6 meseci, u 6. mesecu smo realitija, on je izgovorio 20 prosto proširene rečenice. 20 prosto proširenih rečenica, ja se izvinjavam, lapsus. Zaista ne znam kako razmišlja. Ne znam njegove stavove, jer ih ne iznosi za crnim stolom, osim kada je kačavenda Milena u pitanju. Ne znam da li je folirant, da li je zaista zaljubljen, ili mu je to samo, jer više nikome ništa ne verujem. Od kad sam sebe ono uhvatila u laži, znaš kako kažem, i sebi ne veruješ. Ili to priča zarad dužeg opstanka, da bi blamirao Milenu, da bi ih novinari podizali kao da je klin kao da 20 godina, iako mu je u par navrata skrenula pažnju na to. Da njeno drugarstvo i ljubaznost ne shvati, tako da je ona ozbiljna žena koja ima 2 sina i sve da i se sviđa Samir. Neće sigurno ovde da vodi ljubav i da se ljubaka, s obzirom da su i sinovi u takvim godinama, zrelim godinama, i da je ona ozbiljna žena. Tako da to insistiranje mi se ne dopada, srce krvari i to. Mislim, možda grešim da folira, a isto tako s druge strane, Milena lepa žena, zgodna, elokventna, ambiciozna, stabilna, što se neko ne bi zaljubio u nju. Ali smatram da su dijametralna razlika, uopšte mi ne idu zajedno, nebo i zemlja, kao par presmešno bi izgledali meni bar. I uopšte ne vidim da bi Milena, znaš ono, kad stiglo je pitanje gledaoca,
za Milanu, koja je sličnost između Samira i pokojnika. Ja sam našalila i rekla imaju istu energiju, gde se i Samir nasmejao, osim da lepo peva i da ima izuzetne vokalne mogućnosti i da je otkriće Elitovizije, pređašnje. Ove Elitovizije mi se nije nešto dopalo, njegovo pevanje i njegov scenski nastup. Ništa drugo ne mogu da kažem, uvek je ljubazan prema meni. Nismo imali ni jednu svađu, možda jedno sukob mišljenja kada je Milana u pitanju, kada sam ja iznosila svoje mišljenje o njegovoj ljubavi prema Milani. Stoga, da ne bih dužila, šaljem naravno Samira u izolaciju, s dužno poštovanje, a Žanu ne bih poslala nikada u životu. Dobro. Hvala Miljana, izvoli Žana. Ja ću kratko da se zahvalim Miljani. Miljana je neko sa kim ja nisam imala konflikt od četvorke. Osvrnuću se na to da ne mora svako učešće da bude isto. Moje učešće u četvorci, ja sam već pričala o tome, nekako sam se negde osetila onako zbog matora, imali smo jedan dogovor, drugi, pa sam možda negde je sve proisteklo način mog učešća iz nekog inata prema njoj. Imali smo neki bezazleni konflikt vezan za policu. Prošla sezona mi je bila onako korektna, mislim da je i taj odnos veza bez veze, jer ovde ljudi mi pominju uporno tu vezu bez veze. To nije veza, to je odnos bez veze, onda ne može biti veza, tako da moraju da se dogovore šta je. Nisam neko ko o svojem intimi voli da priča, pogotovo ne ja ni najboljim prijateljima ne pričam o svojoj negde intimi, tako da ne znam odakle ljudima uopšte potreba i da me pitaju za neke moje intimne stvari. Intimnost služi za neke druge stvari, a ne za iznošenje njima, i mislim da nemaju potrebe da znaju apsolutno što ih se ne tiče ništa vezano za moj intimni život. Što se tiče Miljane Kulić, eto da se zahvalim na lepim rečima, postoji mogućnost da se sa njom nema konflikt, iako ovde svi govore sa Miljanom su se svi svađali pa posle toga su korektnim odnosima. Ja sam živ primjer da od četvorke sa njom nisam imala ni jedan jedini konflikt, da kako funkcionišemo ovde, tako smo funkcionisale i napolju, nikad ne reci nikad, naravno sukob mišljenja da možemo da dođemo u neke razmirice. Naravno da možemo da dođemo, ali nju smatram za vrlo inteligentnu ženu i da razmena mišljenja u tom smislu ne mora da znači svađa. Hvala ti, Žana. Idemo na kratak blok reklama i vraćamo se.